Poštovani gledalci, evo nas u još jednoj emisiji Clean Čorba. Ovoga puta, do duše, morat će biti malo kraća. Shvatit ćete i zašto je to tako, zato što prosto ne možemo da odemo na planinu i da snimimo baš ono gde se spravlja ovaj čaj, za koji sam ja dobila sugestiju od strane naših sugrađana, koji su oduševljeni, eto, ovaj Miljanom Đorić iz Barije Čiflika kod Pirota. Žena koja je pomogla, ja ću pročitati otprilike, evo ja se vama zahvaljam što ste vi meni ovo dali, da mogu otprilike da vas upoznam sa našim gledalcima koji upravo prate sad ovu emisiju. Znači, vi ste inače učiteljica, ali ste zapostavili taj svoj poziv, jel te, i sada ste još uvek učiteljica. A, u penziji ste. Pa zato me zbunite što imate toliko godina, izgledate kao da imate 40. To je to što me je potpuno zbunilo. A inače, Miljana Ćorić iz Barije Čiflika godinama spravlja meleme i čajeve, čak i protiv najtežih bolesti koje, kako kaže, uspešno leči. U poslednje vreme se sve više zdravstvenih problema pokušava da reši alternativnom medicinom. Trend je da sve više lekara preporučuje najpre prirodan način savladavanja neke bolesti, a ako to nema efekta, onda posegnuti za medikamentima. Ime onih ljudi koji kažu da u prirodi ima leka za sve. Otprilike to je neki povod koji je nas nagnao da dođemo ovde kod naše sugrađanke, koja je otvorila svoja vrata i pozvala nas da podelimo ono što je dobro i pozitivno, a to je pomoć svima kojima je sve više potrebna. Sve više oni koji se žale na neku vrstu bolesti, sve su te bolesti teže i teže i sve teže naći nadu. Tako da je ovo jedan gest gospođe Đenđiki, koja me na prvom mestu, izvinjavam se, koja me je pozvala, koja je podelila tu stvar sa svima nama, što je vrlo pohvalno. Znači, ukoliko ste vi našli nadu u lek, to znači, evo, upravo... Jedan pacijent zove, on će da razgovara. Eto, sa nama? Da. Pa je samo da ne prekinemo poziv. Alo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Evo vas u emisiji Clean Čorba, drago mi je što ste se vi evo odazvali i što se javljate u program. Da li nas čujete? Da, da, čujem vas. Pa ja sam tela Miljanu moju da čujem, ali dobro, drago mi je da i vas čujem. Šta da vam kažem, za Miljanu sve najbolje. Odakle se vi javljate? Odakle se vi javljate? Molim? Odakle se vi javljate? Iz Jabuke. Od Pančeva. Kažite mi, vi ste saznali za Miljanu i Miljana vama pomaže, verovatno je neki zdravstveni problem u pitanju. Da, ja 2011. godine mi je otkriven karcinom pluća. I onda sam imala hemoterapiju, 4 ciklusa, pa sam onda išla na zračenje, 30 zračenja. Međutim, kad sam se vratila, meni se pogoršalo stanje, krenulo mi na levo krilo. Onda sam preko televizije čula za gospođu Miljanu i onda su moje deca otišli po čaj i doneli i ja sam prezadovoljna i hvala joj puno do neba. Ona je moj spasitelj, što ja kažem. I evo da do dan danas pijem čaj, ona mi šalje, čujemo se, mislim, ne znam kako da se zahvalim. I šta da kažem, kaže ti doktorka moja, kad sam posao odšla dva meseca na snimanje, rekla mi je da sa levo krila nema ništa, da je to čisto, da nema tumora, da nema ništa. Tako da ona meni stvarno pomaže i svima sam rekla, kome god tako neke probleme, piju dosta njen čaj i mi smo puno zahvali njoj. Eto, lepo je to što svi... Slušam vam dalje, slušam, kažite. Zbunila sam se skroz. Da vam kažem da sve živo radim. Briljam baštu, sejem baštu, štrikam, heklam. Vozim biciklu, Miljana moja je bila kod mene i da me obiđe i to mi je puno drago. I volim opet da mi dođe. I tako da prezadovoljna sam, prezadovoljna. Šta da vam kažem? I ona je mene izlečila. Mene su bili pisali. Mislim da ću da umrem, ali eto, nisam, još uvek sam živa. Svaki čas, drago mi je što ste se javili, držim vam palčeve da budete što duže, onako, što se kaže, zdravije, verovatno ćete uz pomoć eto i čaja i tog optimizma koji se oseti u vašem glasu i toj veri i nadi, sasvim sigurno vam želimo bar još 50 godina, može tako.
kako vi kaže taj, da li ne mora toliko mnogo je. Ništa. Živi i zdravi i kažem sve najbolje za Miljanu. Kome god treba takva pomoć, mislim nek se slobodno javi gospođi Miljani, neće da se pokaje. Hvala vam najljepše. Hvala i vama, prijetno. Takođe. Hoću Miljanu. Može, može, evo Miljana. Sa nama su i naši sugrađani. Prvo ću se obratiti vama, ako mogu. Kažete nam, vi ste čuli za Miljanu, sa vama ćemo takođe razgovarati, što mi je drago što ste se setili da nas pozovete. Prosto je ovo jedna tema koja interesuje mnogo sugrađana. Svako od nas potencijalno postoji ta neka, taj neki osjećaj, uvijek nešto zdravstveno, nema šanse, živimo u takvom vremenu. Kod vas je koji problem bio? Bio, nisam mogao ruke nazad da metem na leđi, nisam mogao da upušem majicu i kušulj. A evo, od kad pijem taj čaj, uopšte nema problema. A to je bilo sa kostima nešto? Da, sa kostima, zlobovima, ramenima. Tu. I koliko dugo već pijete? Pa imam 3 meseca, evo. I potpuno osjećate boljite? Ništa, evo vidite, ja mogu leđe da očem, inače nisam mogu da savijem ruke. Koliko imate godina? 64. 64? Ja sam mlađi. 64. Od koga ste vi čuli za gospođu Miljanu? Od Dušice Bakić. Mi se družimo, isto kaže, evo tu, godinama je. I ste vi ne sa nekim podelili, eto, ovu priču? Kažu da je neobičan od više. Sad će nam Miljana pričati o čemu se radi, kakav je čaj u pitanju. Svakog pijete, svakog dana? Svakog dana. Zajtra i uveč. Zajtra i uveč. S 3 prsta uzmemo, metemo u šolju, u džezmu prokuvamo, kad se oladi popijemo. Ne sladi se. Ništa, evo, za sad nema pod problemu. Kažete mi, verovatno ima veze, biljka je verovatno lekovita, ali ima veze i to kada se ljudi druže sa pozitivnim ljudima i kada nekako ta autosugestija je vrlo bitna. Pozitivnost? Da, da, to je normalno. Normalno. E, evo sada bih ja, gospođa Miljana, malo pre razgovarala sa ovom ženom. Htjela bih ja tu sa vama malo da porazgovaramo. Ako hoćete da nam kažete, evo, godine su iza vas, kažete nam kada ste uopšte krenuli ovako nešto, ko vas je naučio, malo spomenite vašu baku. Može. Ja ću vas, evo, zakačit ću ovdje mikrofon, pa ćete vi moći da nam išta pričate. E, onda možete prijatnije da sednete, pa da nam evo pričate. Pa ja sam Miljana Đorić iz Pirota. Inače, od babe sam to naučila. Baba je naučila od nemačkog lekara koga je čula tamo u Pojati kad je bio rat. I ona ga hranila mlekom da ih ne maltretiraju. Ovce klali i jagnjiće. I tako se baba s njim združila. I kad je posle oslobođenje došlo, ona je od njega to naučila. Kaže, Jovanka, vi imate ovde te trave koje su lekovite, a ne koristite ih. I pokazao babi, baba nepismena. I kad sam ja pošla u prvi razred, mene baba za ručicu i vodi u planinu i tako sam ja naučila. I ćutala sam, nikom nisam govorila. Sve dok moja snaja nije dobila tromb u nogu, pa u glavu. I ja nju na potpis iz bolnicu izvedem. Evo, moja snaja i dan danas pije čaj, super, nigde tromba nema. Sebe sam stomak izlečila, od planine sam dobila, kako se kaže, sepsa. Ovaj gnoj je bio u mom stomaku, temperatura me pojede. I ja se, babin čaj sam brala uvek, iako niko nije znao za mene, ali za familiju da. I onda ja pijem čaj, tako jedno 10-15 dana, temperatura se skinu, ja počnem da jedem dobro, dobijem ono snagu i eto. Hvala Bogu, 32 godine nisam otišla lekaru ni da proverim, a inače teli su da me otvaraju, da me aspiriraju, šta ja to ne znam, valjda da usisavaju stomak. I kasnije moj sin je, on je direktor škole u Gađenom Hanu, bio u politici kod gospodina Vuka Obradović, potparao njihov sa gospodinom generalom i njegov brat se razboli, Lacin se zove, od rak pluća, pa mu je sečeno jedno krilo plućno, pa onda jedan bubreg skino, drugi nije radio i Vuk je njega doveo. Lacin je još uvek normalan i živ, a Vuk je eto od srca otišao. On je umro i tako da i kasnije se to sve otkrilo, on je teo to da plasira, gospodin Vuk je prvi to uradio. Tako sam ja posle otkrivena i onda ekspozivci su me otkrili. Otac od jednog od tih, u toj prvoj televiziji, otac je negde u Minhenu radi kao ambasador Leštali, imao je nogu pred amputaciju. Baba ga zvala Crveni vetar, a sad u medicini se ne razumem ništa.
i on je iz Bugarske se vratio, došao do mene, čuo carinika za mene i odmah se vratio. Za dva sata smo mi to sanirali, temperaturu, otok, on je otišao za Beograd i rekno otišao u televiziju, on je sutradan kod mene, a ja nisam bila spremna jer nisam imala toliko čaja. Tako sam se mučila, kad mi dođe bolesnik meni krivo, pa sam davala i svog repertoara što sam ostavila za familiju, ali opet smo mrvili nekako svakom da pomognemo. Zatim ovde me otkrio tu jedan Bosanac iz Žitišta i njemu sam dosta pomogla, pa je on Dušicu doveo tamo u Trofej kafani. Ona je imala tu nešto izraslinu na dojci i tako sam se ja s njom združila, nju izlečila. Ako sam je izlečila, ona neka kaže. Evo, dobra je, sasvim je dobra i ona se zatvarala u kući, nije nikog primala, bila ono van sebe zbog toga što je imala tragediju u porodici, pa je mislila da će ona, eto. To je istina koja... Onda imam, evo, ovu gospođu Mariju, gospođu, kako se zove? Đerđi, koja je isto zadovoljna. E, sada one neka kažu, ja ne mogu njihovo ime da pričam. Kažete mi samo, ovo to je vrsta trave koja... Dve trave, da, na Staroj planini. Samo na Staroj. Ja sam bila učiteljica gore na Suvu planinu, kod babušnice, međutim, 32 km sam pešačila. Nigde ni travke nisam pronašla. Ni jednu travku. Za Belorusiju sam... Išla sam u Belorusiju i tamo je nema ta trava, pošto taj konzul je isto... To su dve trave u jednu. I vi ih sušite? Imate proces? Ili... Ne, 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 imamo ljude koji beru, plaćamo sve. Beru, ovaj, suše, seckaju. Prošle godine smo sve sami radili, nismo mogli da postignemo jer je bilo opšti haos od bolesnog sveta. A sada imamo 15 čoveka koji rade u planinu, pa sam sve to uzela i kuću, i stanuju, i beru, i hranimo, i sve, sve, sve. Ima mašina koja seče i pakuje. I samo ja idem te pripremim odnos. Tu leži ovaj, u tome sad, da, glavnina. Može svako da bere, može svako da pakuje, može svako... Ali ono kako se kombinuje, to je suština toga. Vi ćete to preneti vaše djece? Moj sin, ako hoće, ali njega ne, nekako ne interesuje. E sad vidim jedna mala iz moje familije se interesuje od brata, ja mislim da će ona biti moj naslednik. Ako je... Ljudi, dobro, ovo je čisto biljka, kao što je dobra bokvica kod nas, kao što je dobar neben, trava koja se koristi. Evo, to su dve biljke, ništa nije... Znači, može da pije svako i zdrav. Ja pijem sa svima i po 5 puta i po 10 puta dnevno. Meni ništa ne smeta, imam 64 godine, oni kažu u televiziji ovoj prvoj, nisam, krila sam godine, nije tačno. Ta Bojana Ranković me snimila i kaže, teta Miljo, ja neću da kažem tvoje godine, a zašto? Zato kaže što si mi lepa. Nije tela da otkrije. Baš je dobro što kažete koliko imate godina, s obzirom imam što ti živete savršeno, da, znači, pa... 63 godine. Što se kaže, verovatno... Inače, ti ćeš da vodiš jednu špagu da im pokažeš koliko si vitalna. Da, tako da... Eto, kažem, i trave čine čuda, samo treba znati, mogu da otru, isto da te otruje kao pečurka gljiva koju ne poznaješ. To je vrlo, mislim, opasna stvar, ako ti od svakoga uzimaš, a ne znaš šta uzimaš. Znači, ovo je ispitano, dokazano, ne naučno, ali ljudi koji su pili ne mogu da se, niko mi se do sad nije požalio. E sad, ja nisam Bog da, na primer, nekom dušu ni podarim, a ne mogu ni da je uzmem. Tako da, sve što mogu, odmah priskačem u pomoć. Usred noći da me pozovu, ja sam tu. Kako ste rekla da se zove? Tumorka i preventivka po babinom, sad. Tražila sam i po onim knjigama Vase Pelage, nigde nisam mogla da naćem. Nigde, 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 niti cvet ona ima mi biljke u onom boji, međutim, ne mogu da ih pronaćem. Kažete samo su na toj planini? Na Staroj planini. Tamo ih ima. Evo sad su zainteresovani Belorusi, jako, jako. Pa ne znam, još odugovlačim, ne, nisam baš pristalica, ne volim avion. Znači, naša
sugrađanka koja nas u stvari zvala i pitala da li smatramo da bi ovako nešto bilo zanimljivo za Kikindžane i da na neki način kroz ovu emisiju se pomogne onima koji su čuli možda, ali ne znaju tačno kome se radi. Kažete nam, eto, vaš slučaj, vi ste... Ja sam inače, zovem se Đorđe Radujko, penzionerka, sam već 17 godina, imala sam jedan moždani udar 2005. godine. Bukvalno nisam mogla ni korak jedan da idem, tu sam se nekako oporavila, ali pre 2011. godine mi je konstatovan rak dojke. Tu sam otišla i operisala sam se, primila sam hemoterapije, zračnu terapiju, ali pre zračne terapije čula sam od jedne moje poznanice za čajeve Miljanin na Prvoj televiziji. Ja nisam gledala emisiju uopšte, nego sam samo čula. I znate kako to, ljudi se hvataju za sve i svašta. Pogotovo u ovakvim situacijama. A smatrala sam da čaj ne može nešto da našteti, mislim. Kao što recimo lekovi mogu i sve to. I pila sam čaj i onda sam otišla na zračnu terapiju. Ja sam pre zračne terapije mogla recimo ustati vrlo lako iz kreveta, skakala sam maltene. Primetila sam, pošto tamo u Kamenici nisam mogla, bila sam dva meseca na zračenju, tamo sam primetila, nisam mogla da kuvam čaj, primetila sam da sve teže i teže ustajem. Naravno, to zračenje koliko pomaže, toliko i odmaže, jer ne može ono da skenira baš onu ćeliju koju treba da zrači. E sad, čim sam ja došla iz Kamenice, ja sam počela opet da pijem čaj. Sad ne samo što ja pijem, nego što pije i moj suprug pije. Piju čak i moje deca piju. Ali pozitivna sam, smijem se. Ove godine sam recimo išla da slavim 45 godina mature i mogu da vam kažem da sam najveselija, ne da se sad hvalim, sad moram malo da se hvalim, ali svi su govorili da sam najpozitivnija tamo, bila sam se najviše veselila, smejala sam se. Doduše ima još uvek, ja ne mogu da kažem da ima i žutih minuta, mislim ne može to nešto da se kaže, ali sve gledam sa neke pozitivne strane. Tako da ja preporučujem ovaj čaj. Ko voli, neka izvoli. Mislim, žao mi je, u Kamenici sam videla toliko mladog sveta, zaista mlade žene, koje možda imaju 32-33 godine, mislim. Žalosno je to, mislim, kažem, mi smo već proživjeli nešto svoje. Ja imam 63 pune godine, 64. godina, ali te žene, verovatno imaju kući svoje dete. Decu, porodicu koju treba, kojima oni trebaju u suštini. Trebamo i mi još uvek, ali mislim da one ipak su potrebnije. Ja preporučujem svaku... Koliko već koristite čaj? Pa imam još i od prošle godine. I mogu da vam kažem, da mogu pokazati, donela sam, kako zove, prošle godine sam išla pre nego sam išla na zračnu terapiju, išla sam na mamografiju. Meni je mamografija, sad to treba da nađem, da pokažem, to imam puno papira, to su mi sve papire od zračenja i od lekara iz Kamenice, da su meni dojke bile BRADS-2, to su normalne dojke. Da moj hirurg rekao sad sledeći put kad idem, da mu nosim, da on prosto ne može da veruje. E sad, ja sam se nešto izafrkla, rečeno je da u levu ruku ne smem, donela sam ništa teže od kilogram, ali ja onako nesvesno ponela sam nešto što mi onako baš leglo lepo onako na ruku. Osjetila sam ja da je tu kao meni nešto puklo i tu je sad meni jedna limfa natečena u stvari, koju ja redovno kontrolišem, bila sam juna meseca na kontrolu ultrazvuka i to je sve u redu. U redu je, mislim, za sad. Ja kažem, ako ovako nastavi do kraja života, samo da ne bude gore, neka ovako bude, ma će biti sve u redu. E sad ću da vam kažem. I sretnem, odem na pijacu, naravno sa štakcom, i sretnem Dušicu. Čula sam, kaže, šta se desilo, doći ću. I došla i onda mi Miljan zovnemo i ona mi da čaj, koliko dana sam pila. I odmah sam nešto primetila. Bolje spavam. Apetit onaj koji sam imala, a sam njima pričala ili vam? Joj, izvinjam se. Imala sam jak apetit da jedem. To je nenormalno. I ne osjećam
kad se najdem, nemam taj osjećaj. Kad sam počela da pijem čaj posle jednu nedelju dana, vratio mi se osjećaj da sam sita. I ja sam sa taj period, koliko sam do čaja, počela se gojiti. I sad, kad sam čaj počela da pijem, onda mi se vratio osjećaj sitosti. Naravno, smanjim hranu, da se ne bi nagojio. Šta još beš? Imala se neke trnce na ovoj strani, na obraza. To je tako bilo čudno i često. Posle čaja samo sam jednom, ali samo ovaj deo kod uveta. Dva puta i sad još nema. Onda sam se plašila da neću se šlogirati. Ja sam Dušica Bakić, da, 51. godište sam. Miljanu sam sa svim slučajno videla preko televizije i rekla sam samo ova žena meni može da pomogne, jer moja čitava porodica je umrla svi od karcinoma. Tata rak pluća, mama je imala gangrenu, 7 godina odsečene obe noge, toliko je živela dugo, volela je da živi, sestra rak debelog creva, brat cirozu jetre. Ja sam sebi uvrtila u glavu da i ja geni se prenose, da i ja bolujem. Dobila sam trombozu levog oka i dobila sam neku kvržicu na desnu dojku. I slučajno sam je videla i rekla sam ona može da mi pomogne i čujemo se telefonom. Uz pomoć Relić Slavice koja je dobila njen telefon i zec Miroslava taksista koji me odneo u kafanu gde je ona ocela. To je kafana Trofej prema Zrenjaninu. Tamo sam je prvi put videla. Sela i ona kaže, dede, ja to vidim. Pogledala i rekla, ovo ništa, ti ćeš biti zdrava, vesela i čila kao ja. I stvarno je tako i Bog neka je živi. I dan danas ona je moj gost i uvek će biti moj gost. Dogod ona voli da dođe i dogod je neko traži, uvek je mogu naći ovde kod mene. Ovim putem pozdravljam sve ljude koji hoće da budu veseli i zdravi. Neka uzmu, neka probaju i neka nekude ono što nisu probali. Čaj je vrh, jako je dobar, treba ga koristiti i uspeha ima, verujte. Ja pijem par meseci od novembra, već, sad će biti, da, godinu dana, jeste. I lepo se osjećam, volim da idem, volim muziku, volim kafanu, volim sve ljude, a najviše od svega volim decu. Svuda imam po neku igračkicu, da im nije dosadno kad dođu i jednostavno uživam. Da. Kod mene su doveli jednog čoveka iz Iđoša koji ima 22 šećer. Ja sam se uplašila da će on ovde da padne i da bude gotov. On je imao crnu sivu boju lica i ona mene natera odmah da skuvam čaj i ja skuvala. I on je za pola sata živno otvorio je oči. Kaže, bolje se osjeća. Na 7 je skinuo šećer da i doktori mu ne veruju. Od čaja, verujte. Puno... Bakiške, da li ste htjeli da nam kažete, ovo je taj čaj? Jeste, to je taj čaj. Kako ga koristite, kako konzumirate? Ja ga pijem dva puta, ujutru i uveče. Šolica od kafe, evo ova šolica. Hladne vode, stavi se u džezvu. Prstohvat koliko se uhvati se stavi, 3 minuta ga kuvam, procedim i hladno ga pijem pošto je gorak. Al prija, bez obzira što je gorak, jako prija. I istu travu kuvam dva puta, da, ne baca se. To što se skuva ujutru, procedi se, vrati se hladna voda u džezvu i kuva se uveče. Pije se pre jela i verujte da je dobar, da. Ova kesica radiš od 13. Da. I košta 2000. Da. Da. Ali Miljana, pored ovog čaja, pravi i meleme koji skidaju temperaturu, koji zaceljuju gnojne rane, posekotine, opekotine, ne znam nija šta. Ona ima travu koja se stavlja u rakiju, komovica mora da bude prirodna i mora da odstoji 48 sati na sunce i onda se koristi. Prvo to ide kao dezinfekcija. Pa onda ima maslinovo ulje, što kuva travu u to maslinovo ulje i sa tim oblaže rane i kaže uopšte ožiljci ne ostaju i istina je. Da.
Mom sinu je iz Crne Gore je sin doputovao za krsnu slavu Đurđevdan. Sa temperaturom 39 je imao temperaturu. Ona je njemu s ovom komovicom rakiju natopila običnu novinu i stavila na pluća, ali novinu je namazala mast, svinska mast. Stavila je na pluća, zavezala mu je peškir, ujutro je on ustao zdrav, bez temperature, bez onog gušenja, bez... Gledalci, bila ovo još jedna od emisije Klin Čorba. Ovoga puta sa nama gostima bila je Miljana Đorić, žena iz Podno Pirota. Tako ću reći, da ne bih rekla, i selo se zove Barija Čiflik, Podno Pirota, koja je došla ovde kod nas u Kikindu u gostima je, kod naše sugađane Bakićke. Ja Bakićka, vidite, ja vas samo po prezimenu, mislim lepo. Mislim da smo dosta rekli, nadam se da ste vidjeli nešto što do sada možda niste, čuli neke informacije koje su verovatno bitne za one kojima je ovakav vid pomoći potrebna. Tako da eto, šta da vam kažem, gledajte nas sledećeg utorka u ovo isto vreme. Prijatno.